Da kažemo ovakve stvari dešavaju se kada imate bogat program i puno učesnika. Teodora Jovanović i Jovana Ranđelović su bile sa Gradimirom Ranđelovićem na sceni. Ja ne znam zašto je voditelj izostavio dame, a pomenuo ovo muškarca. Da. I Branko Ranđelović na gitari, volala sam eto da svi budu ispoštovani. Hvala vam.